Pavlovdan, 13. juli 2021. Berba Malina, kod kuma Divne, pun rod. Do sad ubrano 78 gajbe. Nije za celu sezonu, danas. Kumo, gde su ti radnici? Radnici, sad ćeš ih. Samo što nisu. A očekuješ Branku? Srećka, Slađanu, Slađu. Domaćine! Domaćine! Jesi zadovoljan sa rodom? Ne zadovoljan. A cenom? Isto takođe. Trenutno je? 360. Ljudi, nećete verovati. Cena je 360. U odnosu na 80 dinara pre dve godine, to je ipak mali skok. Kum kaže malo veći. Prinos je odličan. Maline su rađene odlično i normalno kad je dobro urađeno da bude i dobar rod. Pozdrav iz Ćorkine livade.